Pustinji na jedno kilometar, kilometar i 200 metara udaljenosti od ustaški položaj. Jednostavno nije tamo pažnje bilo neke posebne, onako na linijama, možda se neko izatekao, možda nije, možda tako. Znači da su očekivali dolazak, mogli su sve kombinirane golubove da nas to skiraju. I vi ste snažno, tebi rekao, idemo. Ne, Vojvoda si, po buruku ljudi. I dobar general. I moj.